Muškarci su u stanju da vole više žena odjednom, a žene to ne mogu da shvate. Pazi, bre! Mogu si ti malo da pripaziš. Evo me, doktore! Ovaj svet bez lepote ne može ni treba. Ideš kao neka... U stvari, ja sam kriv. Hoću da znam kako se zove, odakle, čime se bavi. Koji je to posao nedeljom? Hoće da boli. Hoće. Vodi me na jednu brzu kafu. Ajde. Ajde. Gvozden. Gvozden. Gvozden, kako ime. A možda je neki tajni agent. Te zove? O, ma kak je rano ti to. Dobro, koliko još da čeka? Pa bar 6 meseci. 17 godina nisi bio tu. Kad si došao nisam te pitala ni gde si. Od nedelje do srede sam dole. Ne znam gde, ne znam s kim. Ja radim u IT sektoru. O, to mi više palio. Šta je to? Karijer. Neki specijalac. Ne znam, strašno je misteriozno. Ureja poskupelo. Đak otišao troduplu na 3 godine. To te jako pali. To mi jako pali. A pošto zavaljuješ, o? 250 dinara. Ej, Džem od šljive. Džem. Upoznao sam jednu devojku. Si se zaljubio. Mama. Kako se zove? Saška. Vi ste Gvozdenova tetka. Žena. Izvolite, nisam imao kovertu, izvini. Ljubi grad. Ti si jedna rasturačica brakova. Moja Ljilja nije kurva. Žena nije znala, ona nije znala da je on oženjen. Doktore, ja od usta odvajam. Tebi bi bilo bolje da se odvajaš na vreme od nečeg drugog. To, brate, ne koristiš kondome kao sav normalan svet, ali tako, kolegine? Tako, doktor. Jo, kakav frajer. Ja kad stavim kondome, kajnici se odmah upale i ono... Lezite. Nemojte, molim. Nemojte, doktore, vi samo da bijete. U tom belom mantilu vi više ličite na mesara nego na ginekolog. Jebote, ruž, šta je bilo? A ti si porasla još više od kad ko si zavrtila? Je li ovo tvoj džem? Danice. Doneo mi Aca Saškin dečko. Ili si samo ljubio? Tu si, Tico. Gvozdene. Ovo su tvoje deca. Muškarci su đubret. Đubrat. Ne bih ja to baš tako generalizovao. Šuti, Miki!